sportu Lepe Lukić, dakle, ovo treba doživeti. Ovo je spektakl koji ulazi u istoriju, ja bih rekao. Pa dobro, naravno, takav bi bilo još teško da će neko imati. Pa što teško? Mi očekujemo od tebe. Pa dobro. Jel vidiš sebe negde, da kažemo, u ovim godinama da i dalje haraš estradom? Pa ne znam. Ti si... Lepa Lukić ipak je jedinstveni slučaj. Jeste. Kad si kročio na estradu, upoznao si Lepu Lukić, reci mi, molim te, kakav je bio taj prvi susret, kakav je ona tebi utisak ostavila tada? U kazinu. U kazinu? Šalim se, mi smo se sretali tamo da... A vidiš, Lepa Lukić je legenda, znaš, ne priču samo Lepa Lukić je bilo koga si gledao na televiziji, kad se bio mali, onda dio sastavljen su bar s tim u društvu, što nije to baš tako zanemariti. To su najjači momenti u karijeri. Jesi do sada u HX Zvezdama ušao u neki okršaj sa njom? Nisam, ne. Kako ti se čini ona ulozi žirija? Super, lepo, duhovita i dobro čuje. Šta je dobro, šta nije. Dobro, dodušao Manula je malo s onom takmičarkom jednom, da li je muško... A, svi mi manemo ponekad toče. Dobro, reci mi, molim te, odabir gostiju Tanja Savić, Dragana Mirković. Da li ćemo tebe možda vidjeti u jednom trenutku sa Lepom na bini? Kakav je plan? Da neću da te vidim, sam došao da podržim. A odabir gostiju, Dragana Tanja? Super. Šta se dešava sa tom? Gde si ti čoveče? Dakle, kakva je sad situacija sem HX Zvezda? Super. I radim nešto novo, sad ću njegati, radim sam novu pesmu, radim cijelu, ali ću izbaciti sad novu pesmu i mislim da je to nešto što je čuti se, ali vrlo brzo. Vrlo brzo je, da. Dobro, moram i ovo da te pitam, pošto je ona izjavila da je ovde došla najviše zbog tebe, a ti na Ferrariju, večeras si ovde sa Erom. Zela, ja sam mislio što ti ozbiljna molio da ću poslati ozbiljna pitanja. Ali hoću da... Ne, samo ozbiljna pitanja mogu da odgovora, a ne ozbiljna ne. Ajmo da. Dobro, čekali smo tvoj odgovor, pa zbog toga, znaš. Hoćeš da... Rekla je da želi sa tobom da se vrati. Ja sam mislio da će da postaviti ozbiljna pitanja, ako ćete da ozbiljna pitanja da odgovorim, ja ću odgovorim, ako nećete, ja ću da završim ovu konferenciju, vršim za štampu, možemo pričati o čemu hoćete, a na neozbiljna pitanja ne odgovorim. Reci mi, moram ti jednu stvar, šta se dešava sa sinom i njegovom muzičkom karijerom? On je... Ne, presto, bavit se nekim drugim stvarima, to mu je kao ostalo, možda nešto i snimi, tako, ali ne, ništa. Dobro, Lazar također dobro peva, čini mi se, jel? Lazar dobro peva, ali ne toliko dobro da bi se bavio ali on radi dobar posao i sad super su, svi su. Jasno. Nisu u estradnim vodama. Da. Kada nisi u HX Zvezdama, koje takmičenje pogledaš? Zvezde Granda ili... Najviše pogledam Euroligu. Euroligu? Gledam košarci, takmičenja gledam ovu šampionsku ligu i tako. Pa dobro, jer se kladiš? Ne. A talio si to? Pa nisam nikad kladio, ja sam ozbiljni kockar, sam neozbiljni kockar. Kod mene sve ozbiljno, kao je ozbiljno pitanje. Jesu li nam fudbaleri ozbiljni? Kako je? Dobro, ti pevaš na raznim slavima, ima se... Naravno, sam pevao, mislim, kao ozbiljni ljudi, svi su... A kao fudbaleri, čiji su fudbaleri su ozbiljni, neki su bolji, neki lošiji. Neki se više trude, neki manje, tako. Lepa Lukić kaže da je mnogo uložila u styling. Uopšte za HX Zvezde, za... Jeste, i to se vidi, da. Koliko si ti uložio? Jesi ti pukao ozbiljne pare za to ili... Jer god da sam pukao, to su neozbiljne pare za ono koliko sam pukao na ovim stvarima koje neću da pominjem sad, tako da ništa nije ogromno odnosu na ovo. Bravo, legendo. Aco, doći će i Boki večeras, da li ćete sedeti jedan pored drugog možda? Ne znam da ćemo sedeti jedan pored drugog, ne znam da su mestano mirisane, ali ovim, što da ne, pa Boki je moj drug. U prvom redu. A ko ti je omiljeni član žirija HX Zvezda? Ja, pa najomiljeniji su mi voditelji, moram više da kažem, mislim, ja volim sve, svi smo živio super, su mi voditelji eksplicitno omiljeni, kao i ova voditeljka ovdje koja me upravo postavlja pitanje i kao njen partner Saša, koji su zaista sjajni i mislim da su oni baš onako jedna lepota ovog našeg programa. I moram da te pitam nekog, pošto ti imaš iskustva sa brakovima. Melina Džinović ovog vikenda udaje, da li navijaš za ljubav ili smatraš da... Ti ste ozbiljni pitanje. Pa dobro, ti si iz braka u brak. Ja nisam komentator, niti hroničar ličnih života i sudbina, tako da neću ni ovo dokumentarišati. Udaje se, neke joj se sreću. Jer treba ih Haris da se oženi pa da budu jedan... I njemu neke se sreću. A što smo gotovi? Hvala, Kari.